Zaštitnik građana Saša Janković izražava razumevanje za stav Višeg javnog tužilaštva u Beogradu, koje je javno zatražilo da povodom slučaja Savamala niko ne ubrzava njihov rad, ali ističe i da niz slučajeva u kojima je odsustvo jasnog, uverljivog i blagovremenog ishoda uznemirilo javnost, logično budi zabrinutost, saopšteno je danas. Odgovornost za požar u diskoteci Kontrast u Novom Sadu, incidenti ispred diskoteke Faraon u Požarevcu, smrtni ishodi nakon pojedinih lekarskih intervencija i drugi slučajevi koji godinama nisu dobili epilog pred pravosuđem, razuman su razlog zbog koga građani, javnost pa i zaštitni građana očekuju od tužilaštva dodatne napore u pravcu efikasnosti, navedeno je u saopštenju iz Kancelarije zaštitnika građana.